Pa dobro, mislim da smo igrali dobro, možda malo slabija ekipa iz San Marina, ali izuzetno borbena i angažovana. Sve pohvale njihove ekipi na srčanosti, borbenosti i fair i korektnoj igri. Mislim da smo zasluženo pobedili i idemo u San Marino da naravno isto pobedimo i nadam se da ćemo pobediti. Pa dobro, to nas ne dotiče, naše je samo da igramo i ko dođe kao protivnik, mislim da mi treba da igramo isto kao što uvek igramo našu igru i ne treba da nas dotiče šta se dešava van fudbala. Očekujemo da vidimo šta će se desiti. Nadamo se da ćemo ipak igrati sa njima, jer bilo bi glupo da se na taj način plasiramo u treće kolo.